Opšti haos. Trenutna tema o kojoj se polemiše jeste odnos Marije i Miljane Kulić sa Nadeždom Biljić zbog Tome Panić. Meni je ovo toliko smešno, Miljane, nekome priča o moralu, rekla je Nadežda. Svako ko je hteo spavuje sa tobom i ti meni nešto pričaš. Miki, čorba, Tomo, i molim te da mi ti ne pričaš o moralu, ja sam ovde moralna gormada za sve, rekla je Miljana. Ona mene zvala u 3 ujutro na fiksni, nije htela da me ostavi na miru, to je radila Mišelu. Ona je zvezdi, neka priča, ona je molila da Baneta i Bora budu sa njom i jahala ih je, ali kao reality. Miljana, mnogo stvari o tebi znam, nemoj da me vuče za jezik. Nešto si radila sa kamionđijom da te voze na nastup Darka Lazića, rekla je Nadežda. Tvoj muž tebe nudi Tomović je ovde, ne moram ništa da radim, takve igre da biste dobili honorar. E sada ću da te tužim, taman ono što zaradiš daješ meni, rekla je Miljana. Mene ne zanima šta ko misli, oni su pokazali ko su danas. Ona je mene zvala i pretila mi je da će da mi zapali kuću brata i svašta još. Ona ovde igra, video se grudi i ne znam što se nervira ako je u pravu, rekla Nadežda. Ona je jedna K, rekla je Marija Nadeždi. U jednom trenutku Nadežda je skočila na Mariju pa je moralo da reaguje obezbeđenje jer su se suočili i ona i Miljana, a priključio se Toma Panić. U trenutku je Toma Panić odgurno Miljanu Kulić, a tu priliku je iskoristila Nadežda Biljić, žestoko je udarila i šutnula Miljanu. Ovu situaciju možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zatrke.